Staropazovačke bazene u letnjim mesecima dnevno poseti i do 2000 kupača, tako da je, sudeći po tome, plivanje omiljen sport i rekreacija za stanovnike Stare Pazove. Kada kupanje na otvorenom nije moguće, odlazi se u druga mesta. Što se tiče zimskog perioda, malo je teže, uglavnom su to bazeni u gradu, znači Zemun, Beograd, Novi Beograd. Plivanje je fizička aktivnost koja utiče blagotvorno na psihofizičko zdravlje čoveka. Sve grupe mišića se angažuju prilikom plivanja. Mišići trupa, pogotovo mišići ruku i nogu. Plivanje utiče jako i pozitivno na unutrašnje organe i sistem. Najbliži zatvoren bazen je u Batajnici, gde mnogi roditelji odvoze decu na trening, jer je to po njima lep način da se dete rekreira, uživa i fizički napreduje. Plivanje nije jeftin sport, ali mislim da plivanje kao plivanje pruža najveće zdravstvene mogućnosti za svoju decu. Moje dete konkretno već drugu godinu ide na plivanje u Batajnicu. Imaju jako lep bazen za decu, nije jako dubok, ali je primeren deci koja su početnici. Dva puta nedeljno sam išao, uglavnom je to vikendom. Cene su, eto, od 250 dinara je najjeftinija ulaznica do nekih 350 dinara. 7600 dinara košta za njih dvoje, s tim da mi imamo popust, pošto je dvoje dece, znači 6100 i da kažemo još nekih 6000 za gore. Jeste to malo vremenski zahtevno i finansijski, ali mislim da je vredno. Ulaznica na zatvoreni bazen na Spensu u Novom Sadu iznosi 200 dinara, sportski centar Pinki u Zemunu 250, 11. april na Novom Beogradu 300 dinara, termalni bazen u Vrdniku 500 dinara. U proseku za prevoz treba izdvojiti oko 850 dinara. To znači da bez 1000 dinara po osobi se ne može krenuti izvan Stare Pazove na bazen, pa vi procenite da li je vredno hormona sreće koji se luči prilikom plivanja.